сниму любви, дошли новый клип на канал Монев. Данас сказал, что видит, по-моему, снимаю на балканскую серверу. И, значит, ушел саму новую организацию, а то я URS картел или TGEC, пускрательницу. А иначе, сад се налазим, как что видит, у промотер базу, так да дозмем неко возило. Па идемо да вам покажем базу. Но мислим, да се ви знаете, где я налази с усерево. Сам секунд. Evo ćemo ovaj PCE, ima 25 litera goriva, tako da poslužit će. Doključimo chat, tako da sad se portamo do organizacije URS kartel. Evo je ovaj Pavle, i on se portovao. Da vidimo šta hoće, zašto družiti. Lik se zaglavi ako nije iz naše organizacije. Nema veze, znači mi da nastavimo sa klipom. Tako da, kao što vidite, odvozili imamo jedan Maverick, jednog tamo. Znači isto tako imamo i dva Patriota. Tu ima i PCE, ali sad nego je uzela, tako da sad nema PCE. Kao što vidite, ima dve kombije ili tiga Burrito. Imamo tu Willard, mislim da se zove ovaj, ovi vozila, tako da imamo četiri od njih. Ajde, ja da mu otvorim pa se vraćam. I evo ljudi, znači pomogao sam ovom likom, tako da sad se vraćamo na klip ponovo. Inače, ako ne znate kako izgleda bazu unutar ili tiga interijer, evo sad ćemo da uđemo pa da vidite. Znači ovako po meni unutrašnjost baze je zanimljiv, pogotovo ovo, znači ovo prostorije je najzanimljivo. Od 0, koliko imamo 5 miliona i 900 k, tako da treba još da se sakupi. Inače ovo prostorije meni je najzanimljivije. Evo da vidimo i ostale prostorije šta imamo tu. Evo kao što vidite, imamo tu neko ko šank neki to. Tu imamo ko spavno nešto i ovo, mislim da su rakete, ali nisam sigurno. Inače ljudi, počinjem da snimam i kad robamo banku ili zlataru, tako da ako želite ostavite like ili napišite u komentarima. Isto tako zamolio bih vas da se subate na kanal, jer bih hvalio još, mislim da 7 subscribera do 400, tako da subscribeujte se, puno bi me značilo. Usput, ja moram da promenim ovaj motor ili da ga filam, samo da odgovorim na maher. Tako da, pa i da sam uzel, znači njihov PCE, ništa, ali nema veze. Uskoro mislim da izlazim iz Rijeca, tako da ušao sam koliko samo, znači da rokamo sa mojim drugovima. I znači da snijem bar jednom, kako pljačkamo banku i to, prelazim u drugu organizaciju. Možda neku grupu kao što su taksisti ili AMS, vidit ćemo za to. Ali mislim da će biti ponovo neko kriminalno. Tako da, ili to bi bilo to, ako vam se sviđao klip, postavite like i subscribe. Tako da, posjetite server, imat ću taj IP u deskripciju i tu na ekranu. Tako da, mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!